Sada bih zamolio gospodina Dragoljuba Prijića, direktora Global Services u MI Systems Group, da nam se obratite gospodine Prijić. Hvala. To i sredstvo u našem svakodnevnom radu. Mi bez upotrebe novih tehnologija sigurno ne bismo mogli da obavljamo posao koji danas obavljamo. Znamo da je korišćenje novih tehnologija i inovativna rešenja za mnoge kompanije preduslov za poslovni uspeh. Zbog toga, na poziv našeg partnera Etapije, smo se održali ovog rada da budemo partneri u podeli nagrade AUB-a i raduje me što u našoj zemlji postoji ovako dosta dobrih i značajnih projekata. Ja bih istakao da svi oni koji su ušli u najozbiljniju podelu nagrade AUB-a u nagradu i zaslužuju i ja im svima